Dai, ну что? Ну уже. Ну уже тебе сгодно, а я все составил. Что ты палишь камелой? Он и араб из рата. Ко араб. Буквально. Кокоянцы. Корея. Топ. Ай, дальше. Я не купую, что по мне съедно. Ебуте пацу. Уе, бо ти коли купати. Знам колко му ладно є. А попри мало хоч. Вона їде Ерію Крим. Маму сладку і пив чоколадно млеко. І вона їде прву Ерію Крим, па паштету, па п'є чоколадно млеко. Не дзе Ерію Крим пи йогурт. Не дзе Ерію Крим пи йогурт. Па добро, то ні лошо, спробувала не. Kao da je slađi, kao da je slađi krem kad piješ jogurt sa kremom, majke. Ja pijem mleko i ovaj krem, ali probao sam to jogurt, nije loš. Meni jogurt to. Hoće neko ovu kafu? Ajme. Sa švagom. Brate, odoh ja bez tebe, prođi pauza. Daj malo jakno, panje, šići negdje. A je li ovo tvoje? To je roza. Da, ja. Ne, ova njegova. Ima. Dobro. Da izađemo, da pušimo, da se pita. Da imaš plavim. Udo se. Ne boriš se. A koja je tvoja? Kaka? Ledena? Evo ti, to je tvoja. Verovatno. Ne znam, on sa šlagom. Moja nije sa šlagom. Piše Adriana na moj. Evo, moja sa šlagom, ali sad... Piše Adriana. Gde piše? Ma uzo ima on, bre. Na moje ne piše ništa. I moja je sa šlagom. A gdje je moja? Ne, ovo je tamo čija je, ono je moja. Tu piše Adriana, ne piše Adriana. Vidim, gdje piše Adriana. E, onda je ona tamo. A moja je tako slatka i ono... Ne, moja je Nes. Nes. Ja sam čist Nes. Ja nisam prijujedan, nego baš Nes. Ne, ja sam prijujedan. E, sad je ovo papazijanje čisto. Hoćeš da prospijem jednu pa da sipaš svoju? Ne veze, ne. A ja sam... Ma daj da vidi ovu moju pomoši. Probaj obe. Vidi koju ćeš. Pa nastavi pa sve piš. A koja je moja, koja je moja? Ne znam, i moja je šlag razmičen, skuvan šlag. Ovo je moja pokopac. To je iz moje sad sipana. Probaj da ti presatko. Uje se, ne mogu. A ovo onda tri u jednu. Nema veze, piti obi ti obi. Neću ja sad da pijem, ja neću da pijem sad. Što? Ne, ja ću da idem. Ladi se, bez veze. Ne mogu, pijem čokoladno mleko, neću. Bravo. Onda ovo tvoje, a ovo je moje. Ma nisam nijedno pila sve vreme staja. Onda pušim. Ja sam isto prvo šla. To je cijela vrućina, ove, staje. To. A to je tamo za životinje. Treba je lak za nokte da ponesemo. Sve što nam treba da ofarbamo. Se ne muče. Pa ozbiljno, sutra lak za nokte, pa crveno. Šta nam treba boja, ono... Na ovo napišeš javna kuća i ostalo. Butik. Pa... E, pa stvarno, mislim. Filip piša tamo u jezera, pa stvarno nije normalno, izlazi mi sera prva. Ovo, gospode. Obaveštenje, dečko je rekao, ako stigne nešto, zovite me, ja ću... Nisu došle kockice, nemamo kockice. Sad i po vremena smo sedeli tamo bez ičega. I onda ona došla i porušila njeno, Sarino. A, baš me briga. Dobro jutro. Najlakše je porušiti. Dobro jutro.
A, dobro. Jao, ko je otvorio prozor, da li ste normalni? Znaš što je napolju? Tamo može, ali se otvore vrata. Bože, sačuvaj Vuče. Znaš zašto? Zato što je jezik napolju. To su vrata obijena. Marko. Kapiraš? Mi nismo kuvali. Zato se otvara. Stenka. To je neko tamo jebo i... A da, nečiš tek pa od... Ja sam vraćao, rekao, ajde vidim. Kad ono napolju ključovnica i obijeno, ta čuviš da je obijeno. Tu je bio stavljen šaraf, onaj, šarafljena, sve je obijeno. Zato se ona otvara i ona vrata ono malo. Sad ne možemo tamo... Ima unutra posterina, sve, jebu se tu. Ali budale, tamo ima kamera. Ha? Sto, ja tu kameru viđam još prije dok je tu bio štek za osnovu pare, nešto. Da, ima kamera tamo. Znači, sve snimu. To tamo, kad krene onaj prolaz prema borištu, prvi. Ma, du, ne može se sve... Gde ono kolica stoje. Tamo, nije u šteku, nego... Pa, posle paba skretanje prvo desno. Ne ono tamo za farmu, nego prvo... Znaš kako duva? Možda ti stavim kafu? Zašto bi me mrzilo? Mi bi skuvali tebi, znaš, nego ovaj... E, čuvaj. Kako ti piješ? Samo malo šećera. Samo stavi, ja ću zaklon. A, važi. Okej. Ili pola velikog, ili celo malo. A ova? Dobro jutro. Dobro. Jao, Bože. Jao. Aj, kad to provrije, sačuvaj mi da ja snimam. Staviš ti odmah. Aj, stavi mi odmah za ovog. Ovu malu mi stavi. Koju? Malu stavi. Ili, koja je tvoja mala? Ne, ne, ja sam sebi napravio, ali čekaj da je popijem. Aj, dobro, stavi mi odmah. Od švelku? Ne treba, malu. Uf. Vrtu cigaru u glavi. A? Tebi? Što smo nispavani, te bra, nismo gladni. Ja sam gladni. Nismo pregledali. Sve nam je sjebano, brate. Ne znaš šta posle pravim, evo te. Ovo se ramne napravi i sutra ponosimo lak za nokte. Samo ovako izbacimo i napišemo lak za nokte na onome. Da sve boje koje imaju, da li imaju crve, da to izgleda samo šareno. Znači, ti panoramu ne možeš napraviš ovako ramne i da ukuceš to. Jer ti kad gledaš to je malo ukoso, razumeš? I samo zabode ovako dve ramne i nastavi sudnicu. I tako se malo vidi i ta sudnica, a vidi se, piše kazino, najklub, butik. Ona piše salon, nema pojma. Pa ne, samo da pišem. Šta je desno? Tamo je fast food. Pa dobro, moram da je šareno sa onim siturijom nekom. Znači, to je neki stup crveno, crno, crveno, belo. Kao stubovi. Neka da se vide ulaz i previše. Ovdje će da se vidi sudnica ovako. Ovo je prve dva. Ali ono... Kako? To kao na slici, znaš. Če napravim. Sad ti treba praviš crveno, pogledaj. Motor. Kako zove bebeš? Motor. Crni ima onu masku dobro. Svi smo odlepili, čovječ. Crn bre, čovječ, što ima plašt, crni skroz. Ima motor, Superman. Ima auto. Ne Superman. Ti obnarođen. Ima crn auto. Batman. Dupe ti metar. Mrš. A pogledaj ovo crveno, ajde, sad to treba praviš. Kakav vreta. Ej bre, gledaj. Šta? To te čeka.
Pa to ću posle kad budem završio. Pa završio si me da kuću. Da vidim. To ti je nastavak. I još spojite sa ovim vrtom i jedna strana gotova. Tako i... Pa onda paralelno i šta ima od kocaka za ovo drugo. Vidiš, ovaj deo je crn, a ovde ti je, ti hoćeš žut, žut pa zelene, male neke. Da. Površine do jezera. Jezero napravi i vidi da ipak napraviš dve onake površine. Uge, kao. Vamo, vamo šta ostali. Jebem ti podrigoš. Ja sam ti rekla, ona je štara bila, mislim, stvar. A nego me sve da kaže daj mi tvoj mozak da se odmori malo, pa to znaš kome kažeš. Kažeš nekom ko nema mozga, jebi ga. A ja mislim, 37 sat nerviram se, učin ceo dan trčim, potražim puzle, tražim boje kod drveta. I sad sam ja njoj neko kome ne radi mozak. Nije, nego ona je žena koja je hladna je, znaš, to je ledena kraljica, ja to razumem. Da. Ja nju razumem, ali ona ne razume zato što je navikla da živi, da je svi postavljaju, da je pitaju za meni, da je kupuju, da postoje takve žene, poštujem ako mogu tako da žive. Ja se nikad, kad god je frajer imao lovu, ja sam bežao od njega. Neko bježi, neko ne bježi. Pa nije dobro, znaš kako se to naplati na kraju. Imala se ja 28 devojaka u Laskava. Pa se zavaljale od Giške do Ratka Đokića, preko Lakodnjića, Ašanina. I sve to bilo i vereno, i razvereno, i kupovana, i razbijana auta, i Lincoln. Lincoln sam išao na turneju, čoveče, 83. Koji vozio Ratko Đokić. To je Crnogorac čuveni, dole. Sitogran, niko više nije živ. A ja im bila glavni jatak. I sad ona se zadovolja sa Bođerom jače i... Mene ta priča više ne interesuje. Ali ja sam bila jatak, ja sam im bila bodyguard. Kad Marka krenuo jednom na jednog od njih, sedim po stičarnici, što je sam izadio dva pištolja ispod, ja sklonim pištolje. Pa ako okrenem to kriminalca, pa mu se okiša na leđa. Znaš kako postičali sam nakon Amerika? I kaže, vidimo, brate, pucaće meni u leđa. Ali meni neće. Samo da ti ne nastradaš. I sad ja s njom pričam i ona mi se ja nadrkala. Ja nisam drkala samo... Ja volim kad čujem kad neko tako nešto izvoli, znaš. Onda se manje bavim njim. Da, to sitno.